Vraćamo se u studio, vi gledate emisiju Dijaspora uživo. Velika mi je čast i zadovoljstvo da najavim našu današnju gošću, doktora Jasminu Vujić, redovnog profesora na Univerzitetu Berkeley u Kaliforniji. Dobro nam došli. Dobro vas našli i da pozdravim sve gledaoce. Dobar dan i dobroveče, zavisno gde su u svetu. Jeste. Htela sam da objasnimo našim gledaocima. Vi par nedelja već boravite u Beču i mi smo iskoristili priliku da vas pozovemo u studio da objasnimo kojim povodom boravite trenutno u Beču. U suštini ovo mi je prvi ovako duži dolazak u Beč. Trenutno se nalazim u ovoj Međunarodnoj atomskoj agenciji, čije je glavno sedište ovde u Beču, gde radim, odnosno pomažem im na nekoliko projekata vezanih za sledeću generaciju nuklearnih reaktora, moderne gorivne cikluse, uključujući torijum i generalno sve što je vezano za nuklearnu energetiku. U Americi su stvarali naši naučnici Tesla i Pupin, a kako ste, odakle vi krenuli u osvajanje Amerike i otkud u ovom reonu, da kažemo, atomske energije? Ja sam rođena u Loznici, moji roditelji su bili prosvetni radnici, radili su u Rađevini, onda su dobili vrlo rano premeštaj u Šabac, tako da sam ja u stvari odrasla u Šapcu, završila čuvenu Šabačku gimnaziju, onda otišla u Beograd gde sam studirala elektrotehniku, posle toga radila u Institutu za nuklearne nauke Vinča i onda otišla da radim doktorat u Sjedinjene Američke Države i kako je situacija ovde, kao što znate, počela drastično da se menja, onda smo moj muž i ja odlučili ako nađemo posao, ostajemo, ako ne, vraćamo se. Tako da sam ja prvo dobila posao u jednoj sličnoj nuklearnoj laboratoriji kod Chicaga u Argonu i 1992. dobila sam stalno mesto na Kalifornijskom univerzitetu u Berkeleyu. Da li na tom univerzitetu postoje još profesora i studenta našeg porekla? Kako da ne, mi smo vrlo ponosni da na tehničkim naukama imamo ukupno tri profesora, uključujući mene. Znači imamo profesora Božu Stojadinovića na građevini, imamo profesora Boru Nikolića na elektrotehnici, a od studenata uvek se nađe jedno 30 do 40 naših studenata, što onih koji su rođeni u Americi, što onih koji su došli. I ima ih dosta na postdiplomskim studijama, naročito na tehničkim naukama. Mi dovodimo, naravno, naše studente. Tako da sam ja ove godine primila jednog studenta koji je upravo završio elektrotehnički fakultet. Zove se Lazar Supić i on je upravo počeo da radi doktorske studije kod mene. Da li je to pri nevladinoj organizaciji i tu ste aktivni, imate nevladinu organizaciju? Jeste. Mi smo osnovali pre par godina udruženje naših elektroinženjera, pošto nas ima dosta rasutih po celom svetu. Elektrofakultet, odakle smo mi potikli, dobili znanje, je bio dosta propao u prethodnom periodu. Tako da smo se mi skupili, naročito nas troje u Kaliforniji, seli smo, uradili tu papirologiju koja je bila neophodna i trenutno imamo između 300 i 400 članova. Samo u Silikonskoj dolini gde se mi nalazimo ima blizu sigurno 150 do 200 naših elektroinženjera koji rade u Googlu, na primer, sigurno ih ima 30 do 40, Cisco Systems isto tako, tako da je to divna, divna ovako jedna zajednica i pomažemo, znači, elektrofakultetu prvenstveno. Dosta smo opreme poslali. Pre 2-3 godine preko nas je sagrađen laboratorijski blok između mašinskog i elektro, gde se sada nalaze laboratorije za studente. I to je dobijeno donacijom od jednog našeg divnog čoveka, Ivana Rašovića, njegove supruge. A trenutno je stigao jedan kontejner sa opremom laserskom i opremom za fizičku elektroniku koju će da podeli Institut za fiziku i elektrofakultet. Sjajno. I pored naučnog angažovanja, vi nalazite vremena da održavate tesne veze sa Pravoslavnom crkvom i našom dijasporom. Nedavno ste boravili i u Rotterdamu i evo ovde u Beču. Imali smo priliku da prisustvujemo jednom vašem predavanju. Možete nam i o tome nešto reći?
Kao što znate, u Sjedinjenim Američkim Državama nije postojalo klubova kakvi su ovde u Evropi postojali u toku zadnjih 50-60 godina. Tako da je naš narod okrenut prema crkvama i u svakoj crkveno-školskoj zajednici postoji i divna sala gde se odvijaju razni kulturno-umetnički, istorijski događaji. Tako da ja vrlo često putujem svetom poslovno, ali kad već putujem poslovno, onda posećujem i naše crkve i našu dijasporu. Tako da sam ovde održala pretprošle nedelje predavanje o Pupinu, pošto su već o Tesli imali pre par nedelja, a kolega Branimir Jovanović je održao. To je bilo u našoj crkvi ovde, kod oca Slađana, a ove nedelje sam otišla u Rotterdam, kod oca Voje Bilbije i njihova zajednica me oduševila. Oni su kupili protestantsku crkvu i preuredili je, a tema je ovog puta bila malo drugačija. Znači, tema je bila Srbi, istok ili zapad. Šta nam je raditi? U prilici ste da uporedite život naših ljudi u Americi i u Evropi. Da li se razlikuju i po čemu? Svakako da se razlikuje i to dosta. Vi ste ovde ipak bliži, da kažem, matici, tako da ljudi obično nekako ne identifikuju se sa sredinom gde žive, nego uvek smatraju vratit ćemo se i blizu smo i svakog vikenda skoro možemo da odemo. U Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi je ipak drugačije, mi smo jako daleko i tamo su ljudi odlazili počevši od kraja 19. veka, bilo je nekoliko talasa, što ekonomske, što političke migracije, što ove koji su išli za obrazovanjem. Tako da smo mi više prepušteni, da kažem, sami sebi. Dosta se dobro družimo, dosta smo dobro organizovani i sva ta organizacija u stvari ide preko naših crkava. A mi smo namerno organizovali i ovo profesionalno udruženje da pokupimo i ostale te mlade koji generalno su odrasli u bivšoj Jugoslaviji, gde naravno naša crkva nije imala takvu ulogu, pa probamo i njih da pokupimo, organizujemo, uključimo, da nam se ne izgube. Nadam se da ćete uspeti kao i svim vašim projektima. Obećajte mi za kraj da ćete nam javljati iz Amerike šta se to lepo dešava i šta to lepo organizujete, pa i neki video snimak da vidimo malo kako i na koji način se... Svakako, svakako. Hvala što ste me pozvali. Ja ću u svakom slučaju vam javiti ako bude nešto interesantno. Bila mi je čast razgovarati sa vama. Hvala.